Ja mnoge ovde motivišem. Dalila se obratila za drugarima pa šokirala sve kada je otkrila ko je za nju broj 1. Za drugari biraju osobu koja ih najviše motiviše u Beloj kući. Po meni je to Lepi Mića, čovjek koji je ovde i napolju bio uz mene. A ona rečenica Mićo bio si u pravu za sve. Je tako tačna, rekla je Marijana. Ja se družim sa Osmakčićem i Carem, ali neću navesti njih. Ja ću navesti osobu koja me motiviše najviše. To je Nevena Savić, rekao je Zola, a svi su se oduševili. Meni je tu Nevena, ali i Tanja. Ona je žena majka kraljica, rekao je Đole. Prvi je Mića, drugi Car, treći Sandra, rekao je glumac. Normalno je da me motivišu ljudi sa kojima provodim vreme. Rešićka, Alex, Sanja. Ali mene Zola najviše motiviše, rekla je Nevena. Ja mnoge motivišem na svašta nešto. Motivišem ljude na svađu, na ljubav, na dijete, na seks. Motivišem vas dobro. Veliki pozdrav za Nevenu. Promijenila sam mišljenje o njoj jer smo bile u izolaciji sa njom. Koja je ovde neshoćena, a bila je u puna ljubavi za sve. Mene motivišu Đedović Matora Sandra Rešić. Najviše me je nasmejavao Đole. Ali ja moram da navedem Lepog Miću. On ovde podiže sve nas, nikome ništa ne traži za uzvrat, rekla je Dalila.